toliko toga doživiš u svojoj glavi, toliko moraš da razmišljaš o tome, ok, šta se sada dešava dok ja čekam, koliko dugo ću da čekam, da li ćemo mi da stignemo tamo, i onda učiš kako da budeš strpljiv, kako da se prepustiš nekoj situaciji, kako da pustiš da život teče. Da ne moram da znam sve i ne moram da imam plan. Doći ću tamo gde sam namerila i to je najvažnije. Ćao, dobrodošli u treću epizodu podcasta Praskozore. Sa nama je danas Sara. Ćao. Saro, reci nam ukratko o sebi, čime se baviš i zašto si danas ovdje? Ok, trenutno radim 2 posla. Jedan je u call centru, drugi je pišem tekstove za jednu firmu i promovišem različite klijente. A van toga zapravo imam jedan svoj lični projekat, 1906 koraka, gdje najviše pišemo putovanjima i delim svoja neka iskustva i doživljaje koje imam tokom svog nekog razvoja, kako ličnog, tako i u sferi putovanja. Super. Ono što nas interesuje i šta će nas biti glavna tema, to je svakako jesu putovanja. Interesuje me tranzicija. Svi mi kada smo bili mali, ja kad sam bio mali putovao sam sa svojima, Grčka, Crna Gora, more. 99% ljudi je tako putovalo. Kako je došlo od toga do danas? Kako putuješ, način kako putuješ? Kako je tekla cijela ta, ajde kažem, tranzicija? Pa baš, eto, kada sam bila mala i uvek smo mi išli u Crnu Goru jer ja tamo imam dosta rođaka i onda smo u tom putovanju do tetke koja živi u Podgorici, uvek smo išli tokom dana, možda i predveče, i bilo je prelepih nekih pejzaža i onda sam razmišljala o tome, ja bih tako voljela sad da stanem ovdje i da nešto fotografišem, da doživim prirodu, i moj otac nekako je voleo da odjednom dođemo svih 8 sati, da otprilike izvozimo za 8 sati, nema pauza osim ako se nekom ide u toalet, i već tada sam razmišljala o tome kako ću ja kada porastem da idem malo drugačije, da idem kolima negde i da stanem gde god želim da stanem. A u međuvremenu, znači kada sam u srednjoj školi išla na onu ekskurziju u 3. ili 4. godini srednje, to je prvi put moj susret sa zemljama koje nisu Srbija i Crna Gora, jeste, znači kada sam ušla u Budimpeštu i mi smo išli ovim autobusom i meni taj osjećaj jeze, i kada sam pomislila ok, to je to, uvek sam voljela da putujem, ali sada potvrđujem da je ovo nešto što je definitivno moj san, da idem od zemlje do zemlje. Ali nije mi se dopadalo kako to funkcioniše kada ideš sa nekom agencijom, jer mnogo si ograničeni vremenom i nekim planovima koji nužno ne moraju da se poklapaju sa mojim. Naprimjer, moraš da dođeš na večeru tada ili moraš da ideš na neko mesto koje se tebi ne dopada. Želim da iskoristim vreme malo drugačije. I onda sam, samim tim što prvo nisam nekako imala novca, pokušavala sam da smislim kako ja mogu da putujem, a da prosto bude meni pristupačno i da to bude ok, ja sada idem u neku drugu zemlju koja nije Crna Gora, koja nije Srbija. I onda sam tako pratila neke ljude, na primjer bila je baš Snežana Radojičić koja putuje biciklom, i već od 15. godine u mojoj glavi je bilo ok, ja želim da putujem svetom biciklom, još uvek to nisam odradila, ali bit će prilike i za to. Ali ona mi je dala nekakvu motivaciju i ima taj jedan deo u knjizi koju je ona napisala, Zakotrljaj me oko sveta, i koja je meni ostala urezana, da je ona ležala na travi i razmišljala o tome ok, šta je to što sam ja oduvek želela da radim i zašto ja to sada ne radim. Malo parafraziram zato što sam zaboravila, davno sam čitala tu knjigu, ali uvek razmišljam o tome kada pomislim ok, da li će ova stvar koju sljedeću želim da uradim meni da donese nešto dobro u životu ili ne. I onda pomislim ok, kada sam bila mala, šta sam ja želela i šta sada želim, da li ću se za 10 godina pokajati ako to uradim ili ne.
I onda me to dosta vodi kroz život. Tako da sam otkrila da postoji, ne znam, autostop, tako da sam išla, to mi je bilo dok sam studirala, bio mi je izazov, ok, hajde da probam da putujem autostopom. Naravno, željela sam da idem sa nekim, zato što uvek se osjećaš sigurnije i bolje i naravno malo je strah kada se upuštaš u nešto novo. I htjela sam da nađem neko društvo sa kojima ću da idem autostopom na neko putovanje. Međutim, čekaš druge ljude i to se ne ostvaruje. I odlučila sam da sama odem. Nije to bilo daleko, bilo je to od Beograda do Novog Sada, ali je to je bio prvi put kada sam ja rekla ok, ovo je sjajno, od sad samo putujem autostopom, znači ne moram da platim nikakvu kartu, imam neko sjajno iskustvo jer upoznajem ljude, čujem neke neverovatne priče, mislim to su obični ljudi koje možemo da sretnemo svaki dan, a koji imaju neke svakodnevne živote koji su fenomenalni. Što je to bilo toliko specifično u vezi prvog autostopa od Beograda do Novog Sada, osim što nisi platila prevoz? Osim što? Što nisi platila prevoz? Pa to što sam upoznala, znači 2 osobe koje, ne znam, ja mnogo volim priče, mnogo volim da upoznajem ljude i da čujem šta su neke stvari koje njih inspirišu, šta je ono što oni vole. I onda sam upoznala jednog dečka koji je također bio zaluđenik za putovanja i onda mi on pričao neka svoja iskustva. Istovremeno, sam taj adrenalin da radim nešto što ne rade baš svi. Mislim, to je malo sad, nisam više u tom fazonu da moram da radim nešto što ne rade drugi ljudi, ali u tom trenutku mi se dopalo da zašto ja moram da idem preko turističke agencije ako mogu da pokažem da postoje i alternativni načini putovanja. Da. I onda sam otišla sa jednim drugom u Crnu Goru autostopom. Krenuli smo od Kragujevca i onda tu sad dolazimo do tih priča šta je bilo zapravo specifično u tim putovanjima autostopom. Jeste da, znači, od Kragujevca do Ade Bojane je trebalo da dođemo, međutim mi nismo imali baš toliko sreće. Bukvalno na svakih 10 kilometara smo menjali prevoz i menjali smo vozača. A, poznata priča. Da. A to je posebno nekako, toliko toga doživiš u svojoj glavi, toliko moraš da razmišljaš o tome, znaš, ok, šta se sada dešava dok ja čekam? Koliko dugo ću da čekam? Da li ćemo mi da stignemo tamo? I onda učiš kako da budeš strpljiv, kako da se prepustiš nekoj situaciji, kako da pustiš da život teče. Da ne moram da znam sve i ne moram da imam plan. Doći ću tamo gde sam namerila. I to je najvažnije. A onda istovremeno dešava se to da upoznaš neke ljude i onda smo upoznali nekog vozača koji ima 150 golubova i kao svaki golub ima svoje ime. I ja sam kao, a kako jel ti prepoznaješ koji je koji golub ili random? Ili se odazivaju? Da, ne, zna. Svakog goluba zna po imenu i meni je to bilo fenomenalno. Kao imaš 150, ja, evo, bratu i sestri nekad pomešam ime. A kamalo svim tim golubovima. Tako da to je bila jedna priča. Onda smo imali nekog drugog vozača ili je to možda bio čak isti. Znači on nas je prevezao kamionu i onda smo išli tipa 20 km sa njim zato što on trebalo je da istovari nešto što je prenosio i kao ok, vi u Užicu smo bili i vi sad mene sačekajte tu kada se krene uzbrdo na jednoj raskrsnici, ja ću vas da pokupim, ali ne mogu da vam kažem kada će to da bude, zavisi koliko dugo budem istovarao sve to. Mi kao ok, a bio je malo mračan tada i mom drugu se on nije dopao jer je pričao o nekom udesu, pričao je neke stvari koje su prosto bile njemu uznemirujuće. Meni je bila interesantna priča, ali ništa posebno. Ok, mi idemo na isto to mesto, ali ćemo da pokušamo da ustopiramo nekog drugog. Mi smo čekali 2 sata, niko nam nije stao
i posle 2 sata staju nam kola, a u tim kolima isti taj čovjek. I onda smo išli sa njim i drugi deo puta je bio zanimljiviji. On je nama posle kupio na pumpi, ne znam, Coca-Colu i neke slatkiše. I kad je trebalo da skrene, onda je otvorio prozor i nekim ljudima je rekao, ok, ovi mladi ljudi su sjajni, ali možete da ih prevezete, pošto ja sad moram da idem na drugu stranu. Oni nisu hteli, ali nema veze, to je baš bio lep gest sa njegove strane. Na kraju smo u Prijepolju odustali, pošto smo jako dugo čekali i počela je kiša i onda smo samo odlučili da uhvatimo voz dokle smo išli do Bara, da, i onda smo odatle nastavili put ujutru. Prespavali smo na autobuskoj stanici, to jest na klupi autobuske stanice i nastavili smo ujutru do Ade Bojane. Super zvuči za prvi put. Inače, Snežana je sjajan lik. Pratim i ja. Pazi, ti si pričala, ti si malo pre spomenula da si Snežanu počela pratiš sa 15 godina. Da. Sada imaš koliko? 26, uskoro 7. Ona je tada verovatno bila u Aziji ili gde? Veći deo svoje ciklo karijere provela u Aziji. Pa u suštini ona je tada izdala svoju prvu knjigu, onu Zakotrljaj me oko sveta. Ja sam bila na promociji te knjige, tako da ja mislim da je to bila Azija, ne sjećam se, ali u svakom slučaju baš je inspirativno. Snežana se tada, ne znam koje tačno godine, zakotrljala i dalje se kotrlja. Da. Sada je Pan American ruta, mislim da je od Argentine na Kaljasci sada ide i čini mi se da je stigla negde do Kalifornije. U principu sad za neki prosek ona jeste sporija, ali jako dobro piše na njenom blogu. Bio sam, pretplatio sam se jedno vreme i stvarno sam uživao, tako da otkud znam, možda očekujemo i Snežanu jednog dana ovde u studiju, ali definitivno čini mi se da je jedina žena koja je cikloputnik iz Srbije. Ja drugu nisam za sad našao. Da je u takvoj ozbiljnoj meri, mislim. Ne znam, iskreno ne znam za nekog drugog. Ali to što kažeš kao da je sporije putnik. Naprimjer, ja sam isto shvatila upravo kroz ta neka iskustva kasnije, pogotovo prvo svoje solo putovanje, koliko meni isto prija da putujem polako. Nije suština u tome, ok, hajde ja sad obiđem što više mesta u 7 dana, nego zaista da doživim ta mesta. Ne znam kako ti gledaš na tu stvar. Pa jeste generalno, zamišljam isto put do mora, do Herceg Novog gdje sam bio do sada 15 puta, isto samo 10 dana, ne jedan dan, da obiđem sve usput što imaju u Bosni, u Crnoj Gori i manastiri i tako to sve onako usput, mislim što da ne, sad drugačije razmišljaju naši roditelji zato što su uglavnom svedeni na te 2 bedne nedelje odmora, pa sad mi kad smo bili mali mi smo zamišljali mjesec dana, idem ja na more, super ovo ono, a i nestrpljiv si. Tako da mi smo na primjer generalno više obilazili kada smo se vraćali. Zato što su i onda kao lagan, već si bio na moru, ako samo razmišljaš more i more. Tako da. A dobro, jeste drugačije kada putuješ sa roditeljima zato što drugačije je njihov doživljaj putovanja. Njima je cilj da se odmore, a tebi je cilj da istražiš nešto novo. I onda, dođemo do toga da ti nije više ni dovoljna ta Crna Gora, nego želiš nešto više. Želiš da vidiš, ok, sada sam videla Srbiju, Crnu Goru, ali hajde da vidimo šta se dešava u nekim drugim državama. Pogotovo kada prvi put odeš negde i oduševiš se. Ok, arhitektura je lepa i divno je videti mesta koja su drugačija, ali onda kad upoznaš ljude, meni je to nešto fenomenalno. I baš sam počela da pravim razliku između putovanja gdje upoznam lokalce ili druge putnike ili jedno i drugo i gdje ne upoznam. Totalno mi bude ispunjeniji osjećaj ako upoznam neke nove ljude. Oni mi daju energiju. Da. Sad interesuje me isto na neki način sa tim kamionđijom podsjetilo me na onaj domaći film Sivi kamion crvene boje, jel tako? Pa i on ima neki ude sa popom, jel tako beše u filmu, to me podsjetilo dosta na to. Neki, dosta si i kasnije putovala, to je neki, kažemo, početak, naši prostori. Sjećam se u osnovnoj školi, mi smo se delili, 1. septembar, mi smo se delili na one koji su bili na moru u Crnoj Gori i u Grčkoj. Jedan je možda dvoje bilo u Španiji i Turskoj, pa se onda svi na velikom odmoru 1. septembra okupimo oko njega, on sad priča šta tamo rade u Turskoj, u Španiji. Tako da bilo je
Bilo je to zanimljivo. Interesuje me neki highlight, najlepši deo putovanja, najlepši trenutak od svih putovanja. Da li u pitanju Erasmus, backpacking, roditelji, bilo šta. To može da bude putovanje i do Novog Sada od Beograda, bilo šta. Da. Pa znaš kako, ja nemam jedno omiljeno putovanje ili jedan omiljeni trenutak, zato što bukvalno svako putovanje mi je bilo jako bitno za neki razvoj moje ličnosti. I onda baš zavisi i sa kime putujem ili putujem sama. Na primjer, prvo solo putovanje mi je bilo baš značajno zato što sam tada naučila mnogo toga o sebi. Otišla sam sa idejom ok, sada sam završila fakultet i čekam da se desi nešto sa poslom. Znači, trebalo je da počnem da radim, međutim, bile su neke nepredviđene okolnosti zbog kojih nisam baš tada krenula da radim i moja ideja je bila ok, ja sad imam 150 evra u džepu i mogu da idem negde, imam vremena, možda i nemam, ali ja ću da se pravim da imam vremena. I, to je zanimljivo, sad ćete pitati nešto u vezi fakulteta za to, nastavi, izvini. Da, važi. I onda ja ću da krenem, pa dokle stignem. I onda sam ja onako jedan dan uzela, ok, sada da vidim koje avionske karte mogu da nađem iz Beograda za gde god, za neke male pare. Naravno, ne možeš od danas za sutra da kupiš tako jeftine karte, čak i ako koristiš sve te mogućnosti koje postoje, ne znam, imaš onaj sajt Skyscanner koji je fenomenalan zato što ti bukvalno napravi listu najjeftinijih mogućih opcija. Nebitno je sad koje su i da li to podrazumeva 50 presedanja, ali to ti je najjeftinija opcija i ti možeš da staviš i neke filtere šta ti odgovara u tom trenutku. I međutim sve je preskupo bilo, ok, hajde onda ja sad da vidim autobus, šta je dovoljno blizu, a da nisam obišla. I onda sam ja tako otišla, kupila sam kartu za Ljubljanu i sada je sljedeći korak bio, sutra idem i moram da pronađem smještaj gdje ću da spavam. Onda sam otvorila Couchsurfing, za one koji ne znaju, to je aplikacija koja povezuje putnike i gdje ljudi mogu da kada odu u neko mesto da upoznaju lokalce, bilo da budu smešteni kod njih ili da prosto odu na kafu ili neku drugu aktivnost. I to je zaista fenomenalan jedan način da se upoznaju ljudi i da se vidi kultura nekih drugih ljudi i kako žive. Tako da sam ja pisala svima živima, bukvalno samo mi je važno bilo da ti ljudi imaju reference. Znači to znači kada ja sad putujem, onda napišem toj osobi kod koje sam spavala ili sa kojom sam se videla, ok, ova osoba je super, baš smo imali super vreme, ili da napišem ovo je bilo katastrofalno i ne bih preporučila nikome da dođe zbog toga i toga. I onda sam se vodila time da moram da ima bar par referencije da budu pozitivne. I sad ja naravno pišem svima, niko mi ne odgovara i treba da krenem, bukvalno treba da se ukrcam u voz za Beograd jer tada sam bila u Valjevu i onda od Valjeva da idem na autobus. I šta ću ja da radim? Stiže mi poruka od jedne devojke koja je vidjela, pošto postoji mogućnost da se napiše baš na jednom mestu kao događaj u tom gradu, znači u ovom slučaju u Ljubljani, ja sam napisala ok, ja sada stižem u Ljubljanu, da li neko hoće da me ugosti ili možda da odemo na neko piće, turu gradom i tako dalje. I onda mi je pisala jedna Poljakinja koja je meni rekla ok, slušaj, ja nisam iz Ljubljane, dolazim da putujem, mi možemo da se upoznamo, mogu čak i da ti obezbedim smještaj kod jednog druga gdje sam ja smeštena, samo je jedini uslov da ti putuješ sa mnom naredne 2 nedelje. I meni je to malo bilo čudno. Malo sumnjivo. Pa nije mi toliko bilo sumnjivo koliko mi je bilo previše obavezujuće. Ne dopada mi se to, sad, ako hoćeš smještaj, ti moraš da putuješ sa mnom, jer ja ne znam da li će da mi se dopadne ta osoba. Nekako mi iz profila, imaš na profilu, napišeš svoje interesovanja, ko si, šta si, i načina na koji mi je ona poslala poruku, delovalo mi je kao da se nas dve ne bismo baš uklopile, ali ja ne volim da dajem sud na prvu loptu, želim zaista da upoznam osobu i da vidim da li je to istinito.
istinito i ispostavilo se da je bilo na neki način istinito. Ja sam joj rekla ok, možemo da se vidimo i onda da vidimo da li odgovaramo jedna drugoj i ako odgovaramo sjajno možemo da putujemo, s tim što u onog trenutka kada meni ili tebi to ne bude ok, možemo da se rastanemo, jer nekako besmisleno mi je da sad budemo osuđena jedna na drugu, a ne dopadamo se kako funkcioniše, ne sviđa nam se kako funkcioniše cijela ta priča. I onda, međutim, meni je ta poruka dala nadu i dala vetar u leđa, ok, ja ću da se snađem. Šta god da se desi, snaći ću se. I onda mi je pisao jedan momak gdje sam bila smeštena, bila sam u studentskom domu u Ljubljani kod njega 2 dana i to je bilo fenomenalno zato što u suprotnom ja ne bih imala mogućnost da vidim kako žive studenti u nekom drugom gradu ili u nekoj drugoj državi. Tako da to je baš bilo fenomenalno. Ja sam zaboravila šta je bilo prvo pitanje. Prvo pitanje je bilo, dobro, super je bio odgovor. Generalno kada pričamo o putovanjima, ajde kažemo jeftinim, alternativnim putovanjima, besplatnim putovanjima za mlade, kad kažem besplatnim mislim na Erasmus uglavnom, zašto je to prva asocijacija, nažalost, većini ljudi, ja bih to podelio na 3 stvari. Znači 3 osnovne stvari koje trebaju bilo kome, da li mojoj baki ili nama ili bilo kome još mlađem, to su, da bi putovao, to su znači put, to je prevoz, smeštaj i hrana. To može biti na najvećem nekom mogućem nivou, tipa serija, ne znam, Seksi grad, pa sad je tu neki, ne znam, hoteli, hrana, klopa, ovo ono, a može biti i dosta, da kažemo, oskudnije i zanimljivije. Mi kada pričamo, znači, ajde da kažemo put, kako se sve može putovati, što se tiče, na primjer, jeftinih karata, gomila tih sajtova. Ja imam jednu drugaricu iz Litvanije koja, na primjer, dođe u Beograd, mi sedemo, gdje si bila? Bila sam u Italiji, Španiji, sad sam došla u Beograd, bla, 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 već je sad dobro poznat Beograd, malo češće sretnem u centru negde nego tipa nekog koga znam. Ja pitam gdje ćeš sledeće? Pa kao gdje bude najjeftinija karta. Ako bude za 3 evra jeftinija, ne znam, za opet Španiju nego za London, idem u Španiju. Tako da ona je onako boginja što se tiče tih nalaženja jeftinih karata i to njoj određuje destinaciju. Jeftine karte, ne mora da bude nužno avionske, pričala si već o autostopu, nikakva filozofija, digneš palac i kreneš. I kreneš u avanturu, isto, i mi smo upoznavali neke zanimljive ovako likove, i ako neko nije zanimljiv u smislu da bi ostao kontakt, ostavi dobar utisak. Neki dobar lik, tipa neki pijani policajac ili ne znam kakve smo sve neke dijabole sretali, tako da prevoz i hrana, ja na taj način sam se uglavnom hranio nešto, ajde kažem malo ovako, dosta ima ljudi koji se svakodnevno dok žive, mislim dok rade, dok su tu na mestu, koji se hrane, da kažem malo, ajde kažem oskudnije, a da to ne zvuči baš oskudnije, Lidl, Maxi, sendviči, brza hrana i tako to, ali u principu ti je što više da vidiš, jel tako, što manje da platiš, pogotovo za naš standard, a ta Evropa gde uglavnom putujemo za početak je dosta skuplja. Tako da ne znam šta bi ti još dodala od, šta smo rekli, smeštaj, hrana i put, jel tako? A za smeštaj, couchsurfing, to smo u principu razumeli, dobro si objasnila šta je, isto tako postoji mogućnosti da vi ugošćujete strance, onaj warm shower koji sam pomenuo u prethodnoj epizodi sa Jovanom, u principu znaš i sama couchsurfing za bicikliste, super cool ljudi, pogotovo ako je neka vikendica plac, ako ste na potezu tu negde oko Dunava, zato što tu prolazi ruta 6, jel tako? I to je onako gde uglavnom oni putuju, mislim 80% njih su Nemci, tako da probat ću se setim još nečega, smeštaj, hrana. Imaš u suštini... Hosteli jeftini. Da, imaš hostele, postoje i neke različite opcije kao što su sajtovi gde možeš da volontiraš. Naprimjer, VRKV je sjajan zato što, ti platiš, ne znam, godišnju participaciju koja košta tipa 25 evra i onda možeš bukvalno da pišeš različitim ljudima i da odeš da volontiraš, znači radiš par sati dnevno i imaš smeštaj i hranu. Neki ljudi malo to drugačije definišu i to je sve u dogovoru sa onima koji organizuju to. I kad kažem volontiraš, šta to znači? Možeš da, ne znam, nekoga učiš engleski jezik, možeš da obavljaš neke kućne poslove, možeš da radiš neki digital marketing ili u nekom hostelu da radiš na recepciji, bukvalno bilo šta možeš da radiš.
Ali kad kažeš osnovne stvari, ja na primjer bih drugačije podelila. Kao za mene, za moje lično putovanje i to, 3 osnovne stvari su, znači, da imam novac, nebitno je koliko je to, ali to je, znači, jedna stavka. Druga je pasoš, treća je internet. Znači, i sve mogu da pronađem i da se snađem ako imam samo te 3 stavke. Znači, ne znam, možda to bude couchsurfing za smještaj, možda bude neka druga opcija. Sada imam i dovoljno ljudi van Srbije i u Srbiji da bukvalno gdje god da odem u svijetu, verujem da bih mogla da pronađem nekoga ko će da me ugosti, a da je ili ta osoba koju poznajem nekako, ili da je povezana sa ljudima koje već znam. I to mi se dešavalo. Desilo mi se baš kad sam bila na tom prvom solo putovanju. Bila sam u jednom trenutku u Zagrebu i onda je moja drugarica jedna meni rekla, ja imam jednu drugaricu u Zagrebu, ti možeš da joj pišeš. I ja sam bila u fazonu, a nešto mi se ne mili da joj pišem, ne bih da je smaram. Idem ja svojim tokom, snaći ću se, međutim onda je ona meni pisala jer je valjda moja drugarica njoj prosledila moj kontakt i ta devojka je meni pisala i zahvaljujući tome onda sam imala turu po gradu, otišla sam sa njom do kafića, već sam imala smještaj na couchsurfingu, ali svejedno mogla bih biti kod nje da sam ostala i koji dan duže, tako da to mi je isto jedan način na koji možeš da dođeš do smještaja. Pogotovo kad imaš zajednicu na Instagramu ili na nekoj drugoj mreži kao što ja sad već imam i onda nekada mi se ljudi javljaju sami. Ok, da li hoćeš, eto mogu ja da te ugostim ili sprovedem kroz neki grad. Tako da je to baš dobra strana društvenih mreža i interneta. Također i oni magični Erasmus momenti posle Erasmusa, da, apsolutno. Kada ti drugarica sa Erasmusa dođu ili ih sretneš negdje ili zajedno putujete, tako da ta definitivno Erasmus putovanja su nešto jako posebno. Vratit ćemo se kasnije, malo ćemo nešto i o Erasmusu i o tvom iskustvu. Da. Boga mi malo i dužem nego što je ono klasičan Erasmus 10, 15, 8 dana. Putuješ često i sama, negativno iskustvo neko, da li si do sad imala, na šta bi ajde da kažemo i apelovala na devojke kada same putuju, ili je to, ajde ne mogu sad da kažem, moram da budem pažljiv što se ovoga tiče, ili je to možda nekako previše priča o kojoj svi drame, kao kako ću ja sam sama, često na jednom forumu gdje se okupljaju alternativni putnici je to baš upravo pitanje, kao ja ne znam da li imam 15, 20 ili 45 godina, kako ću sama da putujem. A to je zapravo jako velika predrasuda, rekla bih, zato što je interesantno, najveći broj, veći je procenat solo putnica nego solo putnika. Iako postoji taj stereotip kako je solo putovanje za žene jako opasno, ali ja se ne bih složila sa tip, ok, neke stvari, postoje mere koje ćeš da preduzmeš. Na primjer, Turska je poznata kao nebezbedno mesto za devojke koje stopiraju. I onda nećeš da ideš autostopom u Tursku, nego ćeš da ideš po Srbiji, po Evropi, drugom delu. Ok, Turska je jednim delom u Evropi, ali otići ćeš, ne znam, u Italiji, u Španiji možeš da pokušaš, ali u Španiji je mala verovatnoća da ćeš uhvatiti vožnju, jer u Španiji se dosta je rigorozno i kažnjava se i onda niko se ne usuđuje da stane. Mislim, svugde se suštinski kažnjava. Kažnjavaju se autostoperi, nađe policajac kada vidi da autostopiraš, napiše ti kaznu, ili ako ja nađem tebe da si povezao nekog hippie autostopera? Ja mislim da je jedno i drugo, nisam sigurna, ali znam da sam čula to od putnika. Nisam pokušavala da stopiram u Španiji, ali kada budem išla tamo, mislim da ću da pokušam čisto eto da proverim tu teoriju. Ali ono što je interesantno isto za solo putovanje jeste, mnogi ljudi su mene pitali, jao Saro, ali kako ti putuješ sama, kako možeš da budeš sama toliko vremena, a zapravo ja najmanje vremena provedem sama kada putujem sama. Tako je, to jeste glavna poenta. Zato što kada putuješ sa društvom, to je sjajno i ti imaš svoju neku ekipu sa kojom ideš i radiš šta god, ali
ok, otvoreni ste vi da upoznate i neke nove ljude, upoznaćete vi te ljude. Međutim, kada putuješ sam, otvoreniji si, zato što pitaćeš nekoga, kuda da idem da bih došla na ovo mesto, ili gde mogu da jedem sada tradicionalnu hranu, ili gde da čekam autobus. I to su neke najbazičnije svakodnevne situacije u kojima ti zapravo upoznaješ ljude. I ja sam tako imala dosta ljudi sa kojima sam nakon toga nastavila put ili taj dan smo proveli zajedno, ne znam, par sati, ali prednost svega toga je što ti u bilo kom trenutku možeš da kažeš, slušaj, meni je bilo baš lepo sa vama, ali sada želim da nastavim sama. A kada putuješ sa društvom, možeš ti da kažeš, ok, hajde da se razdvojimo na sat, 2, 3 dan ili više. Međutim, opet ti imaš to u glavi da putuješ sa društvom i da treba da napraviš više nekih kompromisa nego što bi pravio kada putuješ sam. Ali opet, naravno, i putovanje sa društvom ima nekih drugih svojih, da kažem, benefita. Tako da sve ima svoje i mislim da je jedno i druga vrsta putovanja dobra. Dobra i donosi neke lepe stvari. Sa Jovanom smo isto imali, došli smo nekako spontano do te teme u prošloj epizodi, tako da definitivno jeste neko nerešeno pitanje, da li je bolje sam ili sa društvom, da li je ciklo putovanja, da li je backpacking, ali mogli bi napravimo bukvalno debatu u vezi svega toga i da popišemo 30 stvari kao prednosti i 30 stvari kao mane. Tako da, da. Pa da, u suštini mislim da to uvek zavisi šta ti želiš u datom trenutku. Znaš, nekada ti je potrebno da imaš neku introspekciju, da vidiš kako ćeš da se snađeš sam. Ja, na primjer, obožavam da putujem sama zato što mi to pokaže, razbije mi neke predrasude o meni. Zato što nekada budem u fazonu, ja sada nisam dobra u planiranju putovanja ili baš ne mogu da se snađem na bilo kom mestu ili, na primjer, nisam baš dobra u koordinaciji, ona druga reč sinhronizacija, koordinacija, pa dobro, recimo planiranje. Koordinacija u prostoru. Recimo, kako ja sad da se snađem u nekom prostoru, postoji taj stereotip kako žene u suštini nisu baš, orijentacija, tako je. Međutim, onda shvatim, pogotovo eto putovanjima vežbam sve te stvari i onda shvatim koliko sam sve bolja u tome i koliko znam na nesvesnom nivou sada da obraćam pažnju na neke bitne aspekte. Naprimjer, ok, sada idem ovom ulicom i primetim sa desne strane crkva, sa leve strane imam neku prodavnicu, šta piše na njoj ili neke detalje koje će mi pomoći da se vratim. Naravno, izgubim se ja 50.000 puta i pre i posle toga, ali ti detalji su bitni jer onda ti daju osjećaj sigurnosti kasnije. Tako da ima tu milion nekih aspekata. Ali ja bih se sad vratila na onu temu, zapravo na ono manje više prvo pitanje, kako sam ja krenula da putujem netradicionalno, da tako kažem, preko agencije i kada sam na neki način napravila potpuno, da kažem, odstupanje od svega toga. Ispričaj nam prvi korak od 1906 koraka. Dobro, prvi korak je kasnije krenuo, ali u suštini prvi korak je zapravo povezan dosta sa tim mojim, da kažem, putovanjem u Crnu Goru autostopom, jer tada sam dosta razmišljala o tome da pokrenem nešto gdje ću da pišem i da postoji neka poveznica sa putovanjima i tada sam zapravo razmišljala o tome kako ja mogu samo da putujem i ništa više da ne radim u životu. Ok, još uvijek radim i druge stvari, verujem da ću čitav život raditi i druge stvari jer prosto zanimaju me i druge stvari, ali kako da mi to na neki način postane primarno. I onda je tada počela da se gradi ideja i kasnije sam definisala da će to baš da budu koraci. Eto, kad sam ih već pomenula, znači koraci su broj dana, odnosno broj koraka, mislim kasnije se prebacilo, nije više samo broj dana, u kojima ću ja da proputujem ceo svet i na taj način da motivišem mlade ljude kroz svoj lični primjer da idu ka svojim snovima polako, predano i korak po korak.
i da ne postoji stvar koju ne mogu da urade ukoliko veruju to i ukoliko rade na tome. Jer meni je delovalo nemoguće. Baš eto kada sam išla tim automobilom do Crne Gore, uvek sam maštala o tim nekim velikim putevima, o tome da baš dosta vremena provedem i na putovanju i da upoznam neke ljude iz različitih zemalja i nekako mi je delovalo nemoguće. Ali sada znam da nije i da postoji milion nekih načina. Sad, pre tog putovanja desilo se moje, znači posljednje putovanje preko agencije kada sam otišla sa društvom u Španiju. Bili smo nas troje i išli smo na letovanje preko agencije jedne i tada sam shvatila koliko meni ne prija taj način putovanja. Zato što smo imaš neki plan, moraš da pratiš agenciju i ne provedeš dovoljno vremena. Naprimjer, ja sam htjela da budem u Barceloni malo više vremena nego što smo bili ili smo imali jednu posjetu stadiona na koju ja nisam željela da odem na stadion Barcelona jer me ne interesuje fudbal i nije mi toliko bitno da vidim sve to i nisam ni otišla. Međutim, taj deo grada nije sad bio nešto preterano inspirativan, šetala sam, ali sam morala da se vratim nakon sat vremena i onda taman sam došla do nečega što mi je bilo interesantno, što sam željela da vidim i osjetim, morala sam nazad da bih stigla na vreme za sastanak sa grupom i pritom ta ekipa sa kojom sam išla su bili ljudi koje sam poznavala, ali nismo se baš toliko družili. I ta devojka, Nina se zove, evo pozdrav za Ninu sada, ona, na primjer, tada smo ukapirale koliko smo dobre saputnice, zato što iako nas zanimaju različite stvari, mi smo našli način kako to da sve na neki način upakujemo, da i jedno i drugo bude lepo iskustvo. Znači, mi kažemo, ja sada idem, ona je htjela da ide u Hard Rock Cafe, meni je to opet, kažem, nebitno bilo, htjela sam da vidim Veneciju kad smo bili u Veneciji, jer nisam nikada posjetila i onda smo rekli, naći ćemo se kad se nađe cijela grupa. Međutim, sa tim drugom se nismo baš lepo uklopile. Ne kažem da je on loš za putovanja, samo prosto ne putuje na isti način na koji putujem ja. I onda sam tada ukapirala koliko mi je bitno i sa kime ću da putujem, a istovremeno i da organizujem na neki način sama neka svoja putovanja i tada sam počela to i dopalo mi se i ušla sam u ceo taj vrtlo koji mi ne dozvoljava da izađem iz njega, u smislu da i dalje postoje sjajne stvari kada je reč o putovanjima sa agencijom, jer nekada može da ti bude jeftinije. Postoje neke destinacije koje jesu jeftinije, možeš da odeš pa ti opet da organizuješ sam. A opet sa druge strane, kada putuješ baš sam, to ti daje više fleksibilnosti i opet možeš jeftinije da prođeš ukoliko ne platiš te neke druge stvari koje si u obavezi kada ideš preko agencije. Znači, ne isključujem agenciju, ali opet meni mnogo više prija da organizujem sama ili u posljednje vreme moje društvo organizuje, ja samo kažem idem. Slažemo se što se tiče toga. Nemam nešto previše iskustva ja lično sa agencijom, ali znam priče, ništa posebno platiš, ne razmišljaš ništa, pratiš vodiča s kišobranom i to je to. Dosta zvuči dosadno. Definitivno najbolji način po meni da ti upoznaš neku osobu, pogotovo, na primjer, ako si sa nekim zajedno par mjeseci, to je da otputuješ sa njim. Tu počinje ono kada si ti 24 sata sa nekim, pa morate da jedete, pa da kakite, pa da spavate zajedno, pa se šetate, pa da se malo i trpite. To je onda super stvar. To je jedna od mnogo dobrih stvari što se tiče Erasmusa, što sam imao većinu svoje ekipu na Erasmus razmenama, može da čini 5 ljudi, 6, bilo nas i 2, upoznajete uglavnom na aerodromu ili autobuskoj stanici i vi sa tim s kim god ga upoznate,
kako tako morate makar minimalno da se slažete, ne morate da se oženite, da se udate nakon razmene, ali definitivno mora da postoji neki zajednički jezik. To su uvek bile ekipe iz Srbije, ono kada idemo kao, ajde da kažemo, srpski tim, objasnit ćemo i to šta to znači tačno srpski tim, ako ne u ovom, sigurno u nekoj sledećoj epizodi. Tako da, sigurno super način. A i odatle su najbolje možda i poznanstva, prijateljstva. Nebitno da li su internacionalna ili nisu. Ja makar vučem najbolje neke veze odatle. Prebacio bih se sada na ovaj neki... Izvini, ja mogu samo da dodam pre nego što pređemo na drugu temu. Pomenuo si sada, poznanstva Erasmus, ali pre toga si rekao jednu bitnu stvar koja me podsjetila, sad sam zaboravila šta je tačno bilo, ali da, preko agencije, da možeš da upoznaš mnogo ljudi. Da. Naravno, postoje neki ljudi sa kojima se baš dobro slažeš, ali niste baš za putovanje i to ne mora da znači da treba da prestanete da se družite, ali definitivno ne morate da putujete zajedno. To je nešto specifično vid prijateljstva. Postoji čak i neki ljudi sa kojima možeš samo da putuješ i super ti bude na putovanju, ali ovako za neki svakodnevno druženje ne baš. Jeste. I to je dobro, upravo ono što sam rekla, znaš, kad ti provedeš 10 dana sa nekim, pa sa kim god da sam, naravno da ako mi nemamo neki prostor za sebe, da će tu da bude neko konflikta ili da će prosto da dođe do prezasićenja i čini mi se da nekako kod nas u kulturi ne postoji taj moment, hajde mi sad da se raziđemo. Ja se sećam baš kad sam se vratila sa tog putovanja iz Španije, da sam pričala mami i nekim komšinicama kako mi je bilo i kako smo mi u Veneciji se razišli, kako nam je bilo fenomenalno, jer onda smo jedni drugima prepričavali šta smo videli, šta smo doživeli, isto tako i u Barceloni. I onda su oni bili u fazonu, pa kako ste mogli da se razdvojite, to nije okej. Mislim, zašto ne bi bilo okej? Da, to su neki jedan od 1000 stereotipa u vezi putovanja. Ima ih puno, možemo sada ih nabrojamo da traje epizoda sat i po. Jeste. Tako da i to mislim da nije loše ubaciti na neki način u rutinu, da postoji taj neki lični prostor. Neki je to 15 minuta da ja sama popijem kafu ili da odem da kupim sladoled ili šta god, ali samim tim da se mi regenerišemo i nastavimo put. A sad možeš da pokreneš ovu drugu temu. Ovo što se tiče korone, sve je pogodila negativno manje ili više. Najviše čini mi se da je pogodila ljude koji dosta vole da putuju. Jer to je bilo i u toku korone i kasnije, a boga mi i danas. Sad kako je ko prošao sa papirima, sa provlačenjem, da li ti spadaš u onu grupu koja je, ajde kažemo, nekako bolje prošla, da si uhvatila neku priliku, da si upala na nečije drugo mesto i tako to, ili si napravila neku dužu pauzu od po 2-3 godine? Pa znaš kako, korona je, verujem, svima nama poremetila planove. Moj plan tadašnji je bio da skupljam novac i u jednom trenutku da dam otkaz u firmi gde sam radila i da odem u Aziju. To se još uvek nije desilo. Mislim, dala sam otkaz, to jest nisam produžila ugovor, ali sam otišla na dugoročno volontiranje na Sardiniju, da, u Italiji. To isto spada u Erasmus? Da, u suštini na neki način pokriveno je Erasmusom, ali je poseban program koji se zove European Solidarity Corps i šta to znači? Da bukvalno mladi, postoji više nekih sfera u kojima mladi mogu da se uključe, ali jedna da kažem akcija jeste da mladi ljudi mogu da odu u drugu državu ili na kraće vreme ili na duže vreme, najduže godinu dana, i da sprovode neki projekat. Šta to znači opet projekat? Možda neki ljudi nisu upoznati sa tim terminima. Znači da budu deo nekih aktivnosti koje ljudi organizuju kako bi poboljšali situaciju u svom društvu, u svojoj zajednici, u gradu. Teme, ali tako? Jeste. Znači to može da bude da ti praviš podcast, na primjer, ili da pomažeš nekome da uči neki strani jezik, ili da budeš... Ne znam, ja sam, na primjer, išla po Sardiniji i promovisala sam različite mogućnosti da mladi odu u inostranstvo. Kaži mi, išli ste po školama ili kako? Pa ne, išli smo u centre različite, na primjer u nekim malim opštinama postoje, ili da kažem,
omladinski centri ili prosto opština, neke organizacije gde smo mi napravili neku saradnju i odlučili da pozovemo mlade ljude, da oni dođu i da čuje koje su sve mogućnosti. Ok, to je bio jedan deo projekta. Drugi deo projekta je bilo da sam pravila svoj podcast, da sam na Instagramu, Facebooku i drugim društvenim mrežama promovisala ljudska prava i volontiranje. Znači pričala sam o tome koje su na neki način dobrobiti toga da odeš u inostranstvo ili da u svojoj zajednici pomažeš ljudima na različite načine i pored toga sam učestvovala u svim aktivnostima koje je organizacija sprovodila. Tako da baš mentorisala sam, na primjer, na kraju Špance koji su došli na neki trening 3 meseca, to jest na praksu 3 meseca su bili u Kaljariju gdje sam živela i onda sam ja njima bukvalno bila ta jedna osoba sa kojom mogu da pričaju i o problemima i sa kojom mogu da rešavaju sve što se tiče bukvalno bilo čega i da im pokažem grad, da ih odvedem na, ne znam, u muzej, da im organizujem različite neke aktivnosti. Ti si malo ne posle tih godinu dana ili kad si se već osjetila kao lokalac, kao da baš živiš tamo, nije to više putovanje, to je godinu dana u pitanju, ali tako? Da, to je bilo godinu dana i bukvalno sam se uklopila u zajednicu već nakon mjesec dana. Baš je bila jedna situacija da su pitali smo, Saro, kako si provela vikend? I onda sam ja rekla, pa bila sam sa, ne znam, Valerijom i Valentinom na moru, pa sam bila sa, ne znam, Robertom i Federikom, ne znam, nija gde. I kao ti znaš tu osobu i onda oni stanu, to je ta osoba sa kojom pričam, stani budu u fazonu, pa Saro, ti već znaš više ljudi od mene ovdje. Tako da nekako brzo sam postala deo zajednice i već nakon pa mjesec, dva mogu da kažem da sam baš se osjetila ok, ja ovdje živim, ja sam deo zajednice, mada me nikad nije napustio taj osjećaj ja bih ovdje mogla da živim i onda onako se stresem i kao pa ja živim ovdje već godinu dana. Da. Toliko sam bila fascinirana, to je baš neko posebno iskustvo. Ali pre nego što nastavimo ovo, skrenut ću opet sa glavnog pitanja. Slobodno, da, i onda bih voljela da se vratim jer to je nekako došlo kasnije. Ok, na početku svi smo mi bili u tim lockdownovima i ja sam tada bila, znači u februaru na nekom putovanju u Sarajevu i to mi je bilo, da kažem, posljednje putovanje van Srbije. Nisam verovala u tom trenutku niti da će da se desi cijela pandemija kao što niko od nas nije verovao i par mjeseci naravno nigde nisam putovala. Međutim, leto sam iskoristila da putujem po Srbiji. Tad sam imala jednog momka iz Belgije koji je došao u Srbiju i nas dvoje smo bukvalno za mjesec i po dana obišli bukvalno svaki kraj Srbije pomalo. Ok, postoji još mnogo nekih delova koje nisam videla i koje želim da vidim, ali mi je to baš bilo posebno iskustvo zato što konačno mogu da kažem da poznajem i svoju zemlju i imam šta da prikažem drugim ljudima i zaista jako sam srećna što sam iz Srbije, jako mnogo volim i da putujem i oduvek sam mislila da ću se iseliti i da se nikad neću vratiti u Srbiju. Baš to što sam upoznala svoju zemlju, mogu da kažem da me vratilo bukvalno i korenima i svemu ovome što imamo u našoj zemlji. Ok, nije savršeno, svesna sam toga. Ali nigde nije savršeno. Da, kada počneš da putuješ, to je ono što sam ja iskustio, došao sam, vratio sam se par puta i rekao sam, pa dobro, kao nije loše ni ovdje toliko. Da. Znaš, nije baš to tako savršeno kako ljudi uglavnom zamišljaju, kako je to na filmu i tako dalje. Tako da ima dosta i ovako i prednosti i mana, ali razbio sam gomilu predrasuda kako sam počeo, najviše o tome da je tamo savršeno. Bilo gdje, da li je u pitanju Slovenija, Nemačka, bilo šta.
Tako da... Jeste, pogotovo što kada ti živiš u nekoj drugoj državi, onda počneš da se suočavaš sa nekim drugim, da kažem, i problemima i izazovima i onda vidiš da, pogotovo kada si stranac, ne znam, u Italiji, Italija je poznata po tome što je papirologija funkcioniše jako loše i onda sam shvatila koliko, kada sam, dakle, suočila se sa time da čekam, ne znam, boravišnu dozvolu 7 mjeseci ili kada nisam mogla da taj COVID pasoš na neki način koristim iako sam ga imala i kada sam rešavala sve te neke sitnice koje svaki dan ti se dešavaju kada si stranac, onda shvatiš pa okej, ova naša papirologija funkcioniše loše, da, ali postoji mnogo gore i onda naučiš se istrpljenju, onda shvatiš ok, ovdje si u krajnjem slučaju na svom jeziku, na svojoj teritoriji i mnogo lakše ćeš u krajnjem slučaju i doći do onoga što ti treba. Tako da ima tu dosta prednosti. Sljedeći put kada se naljutite nešto vezano za Srbiju, za papirologiju, setite se Sare na Sardiniji i Nemanje na Siciliji, zašto sam ceo jedan dan čekao da uradim bris grla za PCR test kako bi mogao živ da se vratim kući. Tema moje razmjene koja je trajala 10 dana na Siciliji, ovo kao primer sada dajem, je bila inkluzija nekih manjinskih grupa koji su, na primjer, kod nas Romi, tamo na Siciliji su bili ljudi iz afričkih zemalja, oni migranti koji prelaze, priplavaju Sredozemno more kako bi došli do Sicilije, do južnog dela Italije, pa vamo iz Španije na levo, ali inkluzija u principu kako sad sa njima u školu, ne znaju jezik, potpuno drugačija kultura. Imali smo jednu devojku iz Somalije, imali smo jednog dečka iz Nigerije. I to je potpuno nešto drugačije i pozitivno i negativno. Kao da su s druge planete i mi njima kao da smo sa druge planete. U principu oni su svi došli onim nekim izbjegličkim kolonama, pa zatim onim brodovima. Znaš i sama, viđala si sigurno scene. Tako da bih se sada prebacio na ovu temu vezano za interkulturalno razumevanje. Kako si se ti tu snašla? Mi smo imali jedan baš negativan trenutak na Siciliji kada smo mi iz srpskog tima, bilo nas je, mislim, 5 po svakom timu. Bilo je, sad se nećem tačno koliko zemalja, na primjer 4 zemlje, 5 zemalja, gdje je u principu, i mi smo dobili naše odvojeno srpsko kupatilo. Znači, na Erasmusu generalno to treba da se zna, delite sobu, delite kuhinju, delite kupatilo, sve delite, kao neka hipi komuna, uglavnom. Postoji oni turski Erasmusi gdje su ljudi tako po hotelima, pa sad svi hoće u Tursku na Erasmus da bi bili u hotel, to nije fora sa Erasmusom. Zavisi kako organizacija to da na neki način organizuje. Nacionalna agencija? Pa u suštini, oni ljudi koji prave taj projekat imaju, dakle, fond, imaju neki novac koji koriste da bi organizovali taj Erasmus projekat i onda oni traže i smještaj i tako dalje. Manje više to slično funkcioniše u većini slučajeva, ali opet postoje odstupanja upravo iz tog nekog razloga što ti imaš fond, ti organizuješ kako hoćeš, možeš i onda neko možda napravi na neki način i drugačiji projekat. Da. Vratio bih se samo na Siciliju. Imali smo naše srpsko kupatilo, imali smo tu devojku iz Somalije koja je, ajde, kao kod nas u srpsko kupatilo, kao sa tom nekom filozofijom da kao taj dečko koji je bio zaražen, kao da se zarazimo mi, da se ne zaraze sad svi, nego eto, ako neko mora da se zarazi, da se zarazimo mi, ili kao mi smo tu bili u kontaktu, on je spavao jednu noć, zašto nije iz Beograda, pre toga kod mene, pa smo sutradan ujutru rano nešto išli na aerodrom, međutim nikome ništa nije bilo, samo njemu, i on je dobio svoju posebnu sobu, dakle nije smeo da izlazi, dolazi sa skafanderima da ga pregledaju i tako to. Međutim, ujutru perem zube u našem srpskom kupatilu, rasističkom, i sad dolazi tu ta mala iz Somalije koja je malo mlađa od mene, poprilično neobično izgleda za naše prostore, mislim čak i za Italiju, i ja perem zube, ona dolazi, stopalo u labo. Šta radi ova na srpskom? Pitam, šta radiš, brate? I jedno, drugo, treće jutro, ona pere noge ujutru. Međutim, pre jutarnje, popodnevne, večernje molitve, mislim da ih ima ukupno 5 u islamu, ona mora da uradi to zapravo obredno kupanje, koje sam sad zaboravio kako se tačno zove, i njoj je najnormalnija moguća stvar,
tako je vjerojatno radila i kući, da ona pere noge u lavabovu. Sad tu što sam ja, što se sa strane umivam, perem zube ujutru uveče, to je njoj ništa, Filip se smeje, ništa posebno, ali ja sam se prva 2 dana na neki način ljutio, kao čekaj, ajde, dobro, pere u lavabovu, ali znaš, ja sad perem zube, pa ti pljunem ono na stopala. Ali zapravo kasnije, ja uopšte skapirao sam da je to iz njene perspektive nešto potpuno normalno, ali to nije sad da je ona mene žalela da mi odseče ruku pa da mi pojede ruku, već u principu možemo nekako da nađemo zajednički jezik. Nisu to toliko 2 odeljene kulture da ćemo se mi sad pobiti oko tog srpskog lavabova, znaš, i ko je sad nju pustio to naše kupatilo. Ali da, to jeste bio neki onako, pa da kažem, veći kulturološki šok koji sam ikada iskusio i opet nekako shvatio, to je njoj potpuno normalno, meni je ovo potpuno normalno i zapravo do kraja možda sam se najviše skapirao i sa njom. Teme o kojima smo pričali, to sve, zaboravili smo na lavabo, poslednji dan je ušla, prala je noge, ja sam prao zube, nikome ništa nije, niko rekao good morning. Generalno, kako si se ti snašla sa strancima, sa kojim nacijama više, sa kojim nacijama manje, šta je to? Uglavnom ljudi imaju taj neki, kada počnu malo više da putuju, malo dalje, imaju taj neki osjećaj kada prvi put udare u taj interkulturalni zid. To jest šta je ono što te najviše nekada šokiralo. I dan danas ja kad putujem, mislim nisam sad neki worldwide man, ali dan danas mene svašta nešto šokira. Bilo gde da odem. Pogotovo na destinacije koje planiram kasnije. Pa jeste, interesantno je i to koliko neke zemlje koje smatramo na neki način istim, mislim ne istim, ali sličnim. Mi svi, ok, većina nas je bila u krajnjem slučaju na ekskurziji u Italiji, ja nisam, ali nema veze. Nekako najbliže što ćemo, da kažem, gde ćemo putovati, a da nisu naše susedne zemlje, jeste Italija. A opet i u Italiji se nađeš na neki način sa tim kulturološkim razlikama. Meni je na Sardiniji, eto vraćam se opet na tu Sardiniju, bilo je jako smiješno, a oni su to doživljavali mnogo ozbiljno. Kako ljudi ne mogu da piju kapućino posle 12, ne daj Bože neko da stavi na picu kečap ili majonez, to je za njih smrtna uvreda, ali zaista to doživljavaju prilično ozbiljno. Kulturno ubistvo. Ja sam skoro sa jednim italijanskim kuvarom imao baš bez veze ovako neku situaciju, incident. Kad sam pitao za kečap, ne mogu da zamislim picu bez kečapa, on je baš burno reagovao, baš se uznemirio, nije teo tipa ceo dan da priča sa mnom. Da, baš onako burno reaguju i sjećam se da je meni jedan kolega rekao, pošto eto, ne znam, ustanem kasnije ili ne pijem kafu, ali mi smo otišli na kafu i meni se baš tada pije kapućino, pritom navikla sam da ovde moguće kad god, pritom ne razumem, tražim objašnjenje, razumno objašnjenje zašto nije moguće piti posle 12 i oni meni daju neka objašnjenja koje meni naravno nemaju nikakvog smisla, ali prihvatiš to, ti si tamo, to je njihova kultura, možeš ili da se ponašaš kao oni ili da se ne ponašaš, ali to može da ima neke posljedice. Mislim, nisu sad to da će da te ubiju. Ali da ti izgrde onako malo, kako oni mašu rukama kad pričaju. Da. I onda je meni kolega rekao, slušaj Sara, ti možeš to da radiš, popićeš kapućino, možda ti naprave neki loš kapućino baš zato što si ga tražila posle 12, ali nikada nećeš moći da postaneš lokalac ako piješ kapućino posle 12. I onda sam je bilo u fazonu, ok, ipak želim da budem lokalac. Ali, na primjer, na Sardini ljudi mnogo kasno večeraju i to mi je bilo šokantno. Jednom sam večerala 3 puta zato što sam jela kod kuće negde oko 6-7 sati i pritom je leto bilo, nekako mi je prirodno bilo da ne jedem puno i da završim svoj obred i nastavim dalje i onda sam sa drugaricom se našla i onda smo nas dve nešto jele usput jer nekako ostalo mi je, bila sam malo gladna i da je pravim društvo i onda sam se vraćala kući i na putu do kuće sretnem tog istog kolegu kog sam pomenula i njegovog najboljeg druga i oni su u fazonu, ja Sara šta radiš, jel imaš sad neki plan? Ako ne, idem kući, ne znam, da spavam, šta god. Pa ne može, ideš ti sa nama na aperitivo. Znači to je procedura pre večere, oni svi idu na piće i onda nakon toga večeraju. Ja rekao, ok, mogu da popijem jedno piće sa njima, zašto da ne? Međutim, uopšte ne uzimam u obzir da to znači da ja moram da ostanem i na večeri.
i oni mene nisu htjeli da puste, ne samo da idem, nego i da ne jedem. Ali već sam bila puna i bilo je tipa 10:30, zaista ne mogu da jedem toliko kasno, pogotovo posle sve hrane koju sam pojela. Međutim, Španci imaju te neke kasne večere, tako 11-12, da. Jeste. Mislim, ima to smisla zato što sunce, na primjer, sjećam se kad sam bila u Barceloni i taj deo Costa Brava, da negde oko 10 sati uveče još uvek je dan. Tako da ima logike zašto jedu toliko kasno, ali ovdje nije baš toliko kasno padao mrak, ali opet su ljudi jeli na neki način kasno i baš mi je dugo trebalo da se naviknem na to i mislim da nikad nisam u potpunosti i mnogo puta mi se dešavalo da želim da odem sa nekim i oni kažu ok, da moram da bukvalno gladujem tipa 3 sata ako znam da ću da idem sa nekim da se vidim na večeru. Ali eto, van Sardinije jako mi je interesantno bilo kada sam bila na nekom baš projektu internacionalnom i sjećam se da je, bile su ljudi iz Jordana, iz Tunisa, iz Srbije, Indonezije, Turske. Izvini, isto je Erasmus. Da, s tim što je drugačije, malo veći projekat na neki način. To je bio trening kurs, da tako kažem. Uglavnom Erasmus države uključuju sve evropske države, plus Srbiju, Norvešku, Švajcarsku, jel tako? A retko kad, što su super prilike, ali retko kad se može sresti tipa neka nacija iz Azije ili Afrike. Ili tamo da se pravi projekat. Pa zavisi koja vrsta projekta. Ja verujem da ćeš imati posebnu jednu epizodu koja je posvećena tome, tako da ne bih širila priču, ali da, postoje saradnje na tim na neki način većim projektima gdje je cilj da se postigne, da kažem, neka veća promjena u zajednici. Oni traju tipa 1-2 i često se organizuje više nekih trening kurseva, seminara i ja sam bila na jednom od takvih, mislim na više, ali to je bio taj jedan o kom sada pričam i uglavnom bila sam u sobi gdje su bile devojke iz Tunisa i Jordana. Tada sam se družila sa tom devojkom iz Jordana, ali ta devojka iz Tunisa je bila prosto prirodno u sobi i onda smo nas 3 pričale. I onda smo devojke iz Jordana i ja pozvale da dođu naši drugovi u sobu, da nastavimo da se družimo, da ne bismo išli napolje da uznemiravamo druge ljude koji možda spavaju. To jest nije bilo čak ni toliko kasno, bilo je možda 8 sati uveče. Međutim, devojka koja iz Tunisa je takvu dramu napravila, oni ne mogu da budu u sobi zato što su muškarci i onda je meni to tako čudno bilo zato što ona sve vreme bila okružena momcima iz Tunisa koji nisu da kažem imali rodbinsku vezu niti bilo koju vezu osim što su učesnici i oni su mogli da budu zajedno, a nismo mi mogli da pozovemo društvo da bude sa nama u sobi. I kako ste rešili taj problem? Pa ne, samo smo izašli svi, prosto ok, razumem, svi smo različiti, to je nekako kulturološki njima, pogotovo što ona, ja mislim, muslimanka i onda baš prilično ozbiljno shvataju to pravilo, što je ok i prilagodiš se tome, samo mi je bilo jako čudno jer nisam navikla i nije mi delovala kao da je toliko zatvorena u tom nekom smislu, baš iz ovih razloga koje sam pomenula. Ali dobro, mislim, često se dešavaju neke situacije. Ja ne volim da generalizujem u smislu ova nacija mi odgovara, ova ne, ali činjenica je da sam i pre nego što sam srela osobe iz Južne Amerike, uvek sam imala neku posebnu povezanost sa Južnom Amerikom i Južnoamerikanci su mi fenomenalni, Argentinci, Peruanci, Čileanci, baš na Sardiniji sam upoznala mnogo njih odatle. Zato što se sele iz Argentine najviše u Italiju, jer tamo dosta Italijana je posle Drugog svjetskog rata otišlo u Argentinu i oni svi imaju babe i dede koji su poreklom iz Italije i mogu da na osnovu toga naprave italijansko državljanstvo. A s obzirom da je situacija u Argentini loša ekonomska, onda oni to koriste da bi došli u Europu i najčešće idu, kad dobiju to državljanstvo, idu u neke druge razvijenije zemlje u Europi.
ali u svakom slučaju, znači u jednom trenutku svi su na Sardiniji, to jest, mislim, ne moraju samo na Sardiniji, ali eto u Kaljariju je baš dosta Argentinaca bilo i meni jako prija ta energija, dok na primjer sa Poljacima se u većini slučajeva nisam baš lepo slagala. Mislim, ne mogu da kažem nisam se lepo slagala, nisam uspela da pronađem zajednički jezik. S jedne strane postoji jedna devojka koja je Poljakinja, koja je meni fenomenalna i sa kojom se baš lepo družim. Ok, nisam je dugo vidjela jer prosto prostorno ne možemo da toliko često da dođemo jedna do druge, ali opet sa nekim drugim Poljacima osim nje i još jednog dečka baš čudna iskustva sam imala da na tim Erasmus projektima da se oni osame i da ne žele da interaguju sa drugim ljudima iz drugih država, iako sam ja prilično prodorna osoba i volim da nađem i zajedničku temu i o čemu ćemo da pričamo i da se na neki način mogu sa svakim da pričam i da sklopim prijateljstvo, ali opet sa njima nisam uspela i to mi je onako baš bilo čudno. Ne znam kakvo je tvoje iskustvo po tom pitanju. Generalno sa nacijama? Pa da, i sa nacijama i da li isto si, na primjer, upoznao neke Poljake i kakva je... Poljaci su specifični dosta na Erasmusu, verujem i generalno, ali što se tiče nacija... Što se tiče Warnschauera, tamo gde uglavnom gošćavam ljude, 80% ljudi je iz Nemačke, prosto imaju tu jako izgrađenu kulturu bajseva. Ne mogu da kažem da sam u većini slučajeva kliknuo, jako su čudni, ali pazi, ono čime se ja vodim i generalno jeste da u principu svi mi, da je dobro da svi mi budemo neka mešavina različitih kultura, to je da budeš kao kombinacija, da je to zapravo nešto idealno, da ne budeš ti tipičan Srbin u Srbiji ili tipičan Mađar u Mađarskoj. Ima ona dobra fora, vodi ljubav kao Francuz, jedi kao Italijan, ne znam, pij kao, ne znam, Bugarin, Srbin, ne znam, Balkanac i tako dalje. Znači, u principu da ideš po svetu, da istražuješ, da ugošćavaš ljudi i da vidiš da čapkaš, ko to najbolje radi ovo. Ko se najbolje hrani? Najbolje se hrane Japanci. Zašto Japanci? Pa verovatno zato što najduže žive. Ne znam koji je sad prosječan životni vek. Mislim da je najduži. Tako da u principu moje iskustvo negde sa strancima mogu da kažem svašta je pozitivno i negativno. Imao sam jedan projekat u Berlinu gdje se mi kao celokupna grupa od 40 ljudi, od možda 6 nacija, nismo dobro skontali. I na neki način se ta srpska grupa najviše nekako indirektno, mi nismo seli i sad napisali tu srpski, rumunski, bugarski tim sklapaju Balkanski pakt, ali jednostavno koliko god nama oni sada delovali nepoznato, Bugari i Rumuni kao po mentalitetu, jezik, kultura, bla bla, istorija, zapravo mi smo se tamo snašli nekako zajedno. U poređenju, na primjer, Nemac, Norvežanin, Šveđanin, ne znam, Portugalac, Španac, ko je tamo već bio, davno sam bio, nemam pojma, nećam se, ali što se tiče Poljaka, dosta su specifični, oni su dosta ovako, da kažem, specifično, na primjer Finci, oni su jako zatvoreni, oni su bolesno zatvoreni, to je, ne znam, nešto nevjerojatno, ne možemo mi to uopšte da pojmimo koliko su onako i stidljivi i nekako drže tu jaku i fizičku i socijalnu distancu između ljudi, ali Poljaci su nekako, ima tu malo i mistike u vezi tog nekog njihovog mentaliteta, već dugo vremena pokušavam sam sebi da objasnim i da shvatim u nekom razgovoru sa njima, ne mogu ja sad dođem i kažem, vidite, zašto vas... Vi ste čudni. Da, vi ste čudni, zašto vas niko ne kapira, ali da, definitivno jednog dana kada dođem do nekog odgovora, možda je to i neka istorijska trauma iz 20. veka, pa je sad to nekako ostavilo na sve njih, opet na generacije kasnije, neke posledice, tako da ne znam šta bih ti rekao o Poljacima, jako su čudni. Ima ih jako puno projekta, ima dosta projekata u Poljskoj. Inače, mi kad kažemo tim, srpski tim, to nije sada srpski tim ide pa se bori ili takmiči protiv poljskog, protiv nemačkog, protiv, ne znam, holandskog tima, jednostavno to je grupa, kao ovi preko agencije što idu. To je grupa, ako hoćete, možete, ne morate zajedno, imate te interkulturalne večeri, o svemu ćemo o tome pričati, tako da, što se tiče, da, ovog, to bih isto spomenuo, najveći, kako sam to nazvao, interkulturalni zid, kao udarac u interkulturalni zid, je bilo to prvo moje putovanje, negde da nije Grčka i Crna Gora, sa mojima, to je bio Berlin, 2019. godine, i u Berlinu sam doživio mnogo toga. Berlin kao Berlin, savršen grad.
prelep, sve mi se toliko svidelo, osim Berlinaca. Sad, kad bi mogao ja to tako da iskombinujem, da nekako drugačije nasilim tamo te ljude ili da ih drugačije, ne znam, vaspitavam ili tako to, ali generalno, jako sam se čudno snašao i tako nešto, kad održiš te neke velike kulturološke bumove, mislim da ti treba ipak 5, 10, 15, nekad i mesec dana čak, iz priče znam ljudi, da ti to svariš i da skontaš, čekaj, gde sam bio, šta sam doživeo. Da, pritom tu i zavisi koliko dugo ideš. Znaš, da li je to tipa na 7 dana, na 10 dana, mesec ili godinu dana. Ja se sjećam nakon što sam se vratila sa Sardinije, imali smo, da kažem, jedan događaj gdje su svi ljudi koji su bili na tom volontiranju kratko, tipa mesec dana ili mi koji smo duže bili na par meseci, godinu dana, imali taj jedan događaj gdje smo pričali o tim iskustvima i pokušali da izvučemo najbolje iz toga i da preusmerimo u neku akciju, da nešto uradimo sa svim tim i da obradimo to. I onda je meni jako interesantno bilo koliko se razlikuje i to koliko vremena provedeš negde. Da li je to samo tipa 10 dana, mesec dana ili godinu dana, jer ti toliko toga doživiš i definitivno da kada imaš nove stvari koje su ti u glavi, koje, mislim, koliko god je nama to lepo, neko iskustvo, tebi je u glavi stres sve vreme kada se susrećeš sa nečim novim, dok ti ne postane na neki način poznato, ali ne stres u smislu negativno, nego prosto, znaš, ti izlaziš iz te zone poznatog i onda ta zona poznatog u sebi ima ono kao lampice, znaš, koje trepere i kao koje ti govore ok, šta ja sad da radim sa ovim. Tako da, ali ne znam, ja na primjer smatram da je i sjajno što smo svi tako različiti, opet i u jednoj istoj državi, jer znaš, imaš ljude, što ti kažeš, eto, po timovima, ode par ljudi iz Srbije i ja zajedno sa njima na neki projekat u, recimo, u Poljskoj i mogu, na primjer, imala sam iskustava da sa njima se najbolje slažem, a imala sam iskustava da ne mogu uopšte nađem zajednički jezik sa ljudima sa kojima pričam isti jezik. I onda nekako ta različitost je i fenomenalna, pogotovo kulturološka, kako bismo mi naučili da ne postoji normalno i ne postoji univerzalno. Tako je, to je znaš, kao, šta je za mene univerzalno, to nije za tebe. I onda malo učimo kako da na neki način i proširimo svoj mozak za različitosti i da moguće funkcionisati podjednako dobro, ali da ne živimo po istim pravilima. Tako je, to je ono tvoje normalno, moje normalno, stopalo lavabo, perem zube lavabo, ali ćemo naći univerzalno. To je naći ćemo neki kompromis, neku dodirnu tačku. Da, i baš mi je bilo lepo to što si pomenuo kako, eto, baš sa njom si se najbolje uklopio, imali ste baš neki sličan pogled na svijet, a opet sa druge strane imali ste totalno različite navike. Da. Mislim, kao pere noge u lavabo ili tako nešto. Da ne bude da smo toliko sad napljuvali Poljake, dosta cirkaju. I mnogo dobro cirkaju, znaju kako da cirkaju, super su ovako za izlaske, ko voli to, tako da, definitivno super stvar uzi Poljaka. Ne, ima i divnih Poljaka, kao što reku, upoznala. Tako izvlačimo Poljake, ono na silu. Da. Pa nije, kao što, nekako na kraju se uvek svede to na generalizaciju, ali to je samo neko lično iskustvo, kao što, znaš, isto kao sa ljudima sa Sardinije. Mislim, mnogo se vraćam na tu Sardiniju, ali jako je bitna za moj lični i profesionalni u krajnjem slučaju razvoj. I na primjer, baš ja sam tamo imala neke drugarice koje su iz Engleske i sećam se da smo otišle na plažu i na primjer one se uopšte nisu osjećale prihvaćeno i sa mnogim strancima sam pričala koji su bili na Sardini, koji su živjeli u Kaljariju i bio je taj jedan Poljak koji je isto super, eto, setila sam se njega. Na primjer, on i ja smo imali fenomenalno iskustvo. Mi smo se odmah uklopili sa njima i odmah smo počeli da se osjećamo kao deo zajednice i zaista, mislim, to je moj dom, drugi dom. Iako sada živim tamo, iako sada živim ovdje. Možda si u glavi i dalje tamo. Da. A dobro, prošlo je dovoljno vremena, ali da, more, tako da sad bi mogla da odemo opet. Tako da,
mi smo se odmah uklopili, dok na primjer te moje drugarice pričaju, znaš, one su imale momke tada sa kojima su bile 5 godina zajedno, koji su baš Italijani, koji su odatle integrisane su u tom nekom smislu da imaju ljude i dovoljno dugo žive tamo. Međutim, ne osjećaju se kao deo zajednice i uvek se osjećaju kao da ih drugi ljudi napadaju zbog toga što su iz Engleske. I to je meni baš bilo onako interesantno, koliko jedno isto da mesto i na neki način isto, pritom to su devojke, moram da kažem, koje su proputovale ceo svet, živele su svugde negde. Generalno otvorenije od proseka. To jeste čudno sa ovom devojkom iz Tunisa, to što ona, na primjer, sad ne želi da bleji sa momcima u sobi. Uglavnom svi koji putuju, ne mogu sad kažem, mi smo specifični i savršeni, ali u principu drugačiji su ljudi, jel tako, mešavina su, što i može da bude dobro i ne može, na primjer, ne može da bude dobro ako ja odem kod Nemca u Berlin. Ja hoću da spavam kod njega, na primjer, couchsurfing. Ja želim tamo da dobijem, mislim, to bi najbolje bilo, da dobijem neko iskustvo tipičnog Nemca. Da. Budi najnemačkiji Nemac ikada. Zato što ako si ti opet mešavine, ako sam ja mešavina, ništa mi tu, mislim, možemo, razumeš, da podelimo, da ispričamo sad malo o ovoj i onoj kulturi, ali opet, ja volim da vidim to tipično, ne znam za tebe. Koliko si ti toga tipičnog videla, na primjer, na Sardiniji? Pa dobro, ja i jesam na Sardiniji videla dosta tipično, jer dosta vremena sam i provela tamo, godinu dana. Pritom ušla sam u to iskustvo sa željom zaista da osjetim zajednicu. Znaš, postoje ljudi koji se uopšte ne mešaju sa lokalcima. Meni je glavni cilj bio da steknem prijatelje Italijane. Da. I to sam uradila. Ok, živela sam sa devojkama koje su iz Italije, koje su baš sa ostrva i ok, sa njima se na kraju nisam mnogo družila, ali opet nekako uz njih sam, na primjer, dosta su mi pomogle da naučim jezik, jer, na primjer, na Sardiniji ljudi ne pričaju engleski. Ok, postoje ljudi koji pričaju, daleko od toga da ne, ali u većini slučajeva ne pričaju. I onda na neki način sam bila i, ne mogu da kažem osuđena da naučim jezik, jer eto, znala sam ljude koji su živjeli po 5 godina pa nisu znali italijanski, ali sam želela, jer na taj način možeš da razumeš neku kulturu bolje i zaista sam postala, da kažem, član Sardinije onog trenutka kad sam naučila jezik, jer to ti totalno menja percepciju. Ali da, definitivno da mislim, različitost, da, ja sam imala to, svugde sam uspjevala da dođem do nekog tipičnog, jer trudim se da dobijem da nađem, nekako iskopam ga. Nebitno da li sam otišla u Rumuniju, ja ću da nađem tog nekog lokalca. Ne mora baš da bude ni iz Temišvara gde sam ja u tom trenutku, ali ja tu upoznam neku osobu iz Bukurešta koja je došla tu i onda mi priča kakav je život u Rumuniji. Mislim, malo je teško reći šta je tipično u smislu zato što i mi se kao, eto, koliko ljudi ima u Srbiji, pa opet imaš ljude koji su na neki način tradicionalni, imaš one koje su otvoreni. Ja, na primjer, nisam tipična osoba iz Srbije. Nekako bar smatram to za sebe, jer dosta sam putovala i pokupila sam mnoge neke stvari koje definitivno utiču na to kako ću ja i da se ponašam i kako ću da razmišljam. Ali opet, od svakog možeš da dobiješ nešto iz te zemlje. Jer, znaš, kao od Nemca, on je Nemac na kraju dana i dobit ćeš taj neki deo. Mislim, da. Isto kao i od mene. Znaš, ja sam iz Srbije i prosto imam taj deo koji nosim Srbije u sebi. Super kada neki deo svoje kulture podeliš sa strancima i kasnije vidiš kako se to dobro odrazilo na njih. To je nešto što sam ja isto iskusio. Daj mi neki primjer. Devojka iz Bugarske, koja je također, aj sad da se ne petljamo previše nešto religije, koja je također pravoslavne veroispovesti i ti kad kažeš Bugarska, pomisliš da je pravoslavna, zapravo tamo je komunizam dosta toga ostavio i njoj je ovo bio neki kulturološki šok što se tiče tih nekih religijskih stvari, manastira, crkava i tako to i ona je to, dosta je ideja kasnije došlo njoj u glavu koja je pokupila ovdje, neka inspiracija u stvari koja je pokupila ovdje obilazeći neka mesta ovdje koje su ono wow. Privodimo polako kraju. Interesuju me preporuke za gledaoce vezanu za tematiku generalno putovanja, ajde kažemo generalno sad putovanja, knjiga,
Film, pa nek bude i serija, ako uspemo da se setimo serije. Film, knjiga i serija. Nešto što je tebe inspirisalo, što može i drugi ljudi da inspiriše. Da, okej. Što se tiče filmova, mnogo volim 303 film, jer priča o dvoje ljudi koji su krenuli na neki put, sasvim mislim, moj dečko je stopirao i onda, mislim, neću da pričam celu radnju, ali dosta nekih lepih kadrova imao iz različitih zemalja Evrope i dosta nekih filozofskih, da kažem, tema koja se provlači, onda je meni ostavio baš dosta nekih pitanja u glavi da sam pomislila wow, želim ovako nešto da mi se desi u životu. Mislim, ne svi aspekti definitivno. Onda ima zapravo dosta nekih filmova koji su o putovanjima, na primer Into the Wild. Onako baš je dosta govori o tom nekom preživljavanju i interesantan je u tom nekom aspektu kako ti sam sebe upoznaješ kroz te neke aspekte. Također što se knjiga tiče, Bantustan na sajtu Klub putnika, odličan naš putopis, 3 momka iz Beograda, dakle su suradila. Jedan je iz Pančeva, ne znam za ostale, ali da, to su drugovi koji su odlučili da odu, da stopiraju u Africi od, ja mislim, severa pa do skroz najjužnije tačke, zasade papriku. Da su krenuli iz Beograda ili? Jesu. Iz Beograda do Južne Afrike. Da. Poneli su papriku, koju žutu, i pevali su idemo u Afriku da sadimo papriku. Pa otprilike. I napisali su, sva trojica su zapravo autori knjige. Da. I knjiga može da se nađe na sajtu Klub putnika, ali odlična je knjiga u PDF formatu, do skoro je mogla da se nađe. Sad ne znam, možda su je skinuli, možda nisu. Da li postoji i dalje, ne znam. Pa sigurno postoji u PDF formatu, ne verujem da ne postoji, ali meni se jako dopada u ovom formatu originalnom, jer je, mislim, delo je glomazno, ali imate neke mape koje su crtane i to je najveća vrednost zapravo knjige, koliko pokazuje ti mapu kojom su oni išle, ali kroz različite neke grafike i to je mene oduševilo. To sam baš onako voljela da pratim kroz aktivnosti. Zatim Snežana Radojčić, ona ima fenomenalne knjige, eto ta prva za Kotrljaj me oko sveta mi je baš značajna bila u životu. Bill Bryson, ni tamo ni ovde, da. Mislim da on ima još nekih knjiga, ali Australija, nisam gore dole, jel se tako već se zove, naopako, ima dosta od Bill Bryson, mislim i u Vulkanu i u Laguni. Da, to je ona moja. Imam par knjiga o njemu. On je zanimljiv zato što putuje na ista mesta ponekad 20 godina kasnije. To je ono što bih ja isto volio da uradim sa nekim destinacijama koje mi su dosta svidjele po Evropi. 20 godina kasnije i opet upozna neke ljude, pa opet ovo, pa opet ono. On je ovako malo sporiji putnik, on je već u poznim godinama, pije pivo, sedi, ne znam, ide od kafane do kafane. U principu, mislim da je on Englez, je li tako? Nisam sigurna da li je Englez ili Amerikanac. Mislim čak Amerikanac, ali nemojte me držati. Bill Bryson od filmova, ja bih preporučio, ne znam koliko baš ima veze s putovanjem. Mislim da ima porodica koja živi Captain Fantastic i Glass Castle. Ok. Tako da, sad mi se baš gleda, sad sam rekao. A ima još, ali bukvalno sam zaboravila. Sad, na primjer, jedna serija koja je meni ostala u sećanju nije konkretno vezana za putovanja, ali dosta se provlači Italija, malo i SAD, ali ima fenomenalne kadrove sa Sicilije i iz Venecije, ja mislim. Zove se From Scratch. I baš neka lepa životna pričica, romantična. Ima jednu sezonu, nije dugačka, ali imate neke lepe aspekte koji jesu vezane za putovanja, tako da to mi je ostalo. Nisam gledala sam nešto mnogo serija koje su vezane, da kažem, za putovanja. Iskreno da budem, ja se malo i plašim da ne pogledam pa da me to nekako previše ne pogora. U redu, imam sad planove za ovo leto, ali ne želim da ubrzam pa da nešto skembam usput, da se previše ne ponadam. Kaži mi za kraj, za naredno nekih par meseci, godinu, dve, dugoročan plan, spomenulo si Aziju, koji deo Azije, koji su ti planovi?
Pa sad ima više tu nekih aspekata koji se menjaju iz dana u dan, ali definitivno planiram jedno duže putovanje i na neki način dalje u jugoistočnoj Aziji, tipa Tajland, Vijetnam, Kambodža, a možda krenem i od Šri Lanke zato što surfujem i onda mi je potrebno da odem na neko mjesto gdje može da se surfuje, ali mislim da to neće još da bude. Prvo će verovatno biti neka Španija i Evropa i Turska. Imam dosta ljudi po Evropi koje želim da obiđem i onda sada nekako leto je period kada planiram te sve neke turice, a nakon toga vidjet ćemo. Mislim, zavisi dosta i od toga koji posao budem radila, da li ću moći da putujem toliko. Moja neka ideja jeste da sada krenem da radim i putujem u isto vrijeme, jer nemam, da kažem, nikoga ko financira moja putovanja, sama to radim i onda mi je potrebna neka vrsta održivosti da bih mogla malo duže da putujem. Tako da, eto, to je neka ideja za sada, ali će da se promeni, verovatno. Boga mi, dosta smo pričali, ja imam utisak da se nismo uopšte ispričali, pričali sa tobom još 3 sata, hvala ti puno. Hvala tebi. Ja sam uživao, hvala i vama. Ko zna, zdravlje Bože, da nam se jednog dana javiš iz jugoistočne Azije, meni je to super destinacija, pogotovo Filipini, to mi je kao vrh vrhova. Da. Tako da, hvala vam puno na gledanju, like, subscribe, zvonce, vidimo se uskoro, nadam se da ste uživali vi, to je to. Ćao!